Red TV predstavlja Astrocentar. Saznajte šta donosi vreme koje dolazi. Najbolji astrolozi, numerolozi i tarot tumači na jedan poziv od vas. Svojim znanjem otkriće vam sve što vas zanima o vašem životu. Proverite da li su vam zvezde naklonjene. Petkom od 18 i nedeljom od 19 časova. Samo na Red TV-u. Astrocentar. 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 Dobro večer, poštovani gledalci. Ja sam Ljiljana Smiljanić i večeras se družite sa mnom. Narednih sat vremena, naravno, brojevi, telefone i sve što treba vam je tu. I ono što je najbitnije jeste da pozivate što pre, da ne biste posle ostali uskraćeni za taj jedan odgovor. Namerno sam rekla jedan, jer zbog toga što se stvara gužva i onda pokušavamo da budemo svi fair i korektni. Dakle, jedno pitanje, jedno uključenje, jedan odgovor. Dakle, fokusirajte se šta je ono najbitnije za vas. I dok ja ovo pričam, moram samo da kažem da su moje kolege iz call centra na broju 0906450005, ako se ne varam, tako, evo sada vam to ide na ekranu, dežurni, možete svakog dana od 7.30 do 2 noću da ih zovete. Dakle, to što se neki od njih ne pojavljuju ovde ne znači da su manje dobri. I znate kako, razgovor u četiri oka, ipak razgovor u četiri oka, a mi ovde smo samo za one koji su hrabri. Šalu na stranu, ono što je bitno jeste da nam se približava jedan onako malo, pa ne mogu da kažem mnogo težak period, ali nekako pokušavam da ublažim sve to, da vam lepo upakujem, ali ne vredi. Dakle, imamo pomračenje sunca, vi svi znate da to donosi promene, već smo imali u aprilu mesecu i sada morate da se zapitate šta se vama dešavalo u tom periodu. Dakle, vratite se malo unazad i počnite da razmišljate. Pomračenje sunca u vagi, inače, utiče ovako globalno na partnerske odnose, bilo da su poslovi u pitanju, bilo da su, da kažemo, emotivni odnosi u pitanju. I onda će svako od nas početi da se pita da li je zadovoljan onime što ima u životu. Osim toga, da kažem, vaga je takođe vezana i za pravo, dakle za pravosuđe. I tu, da kažem, vi koji imate neke sporove ili nešto, bilo bi dobro pogledati kako će to kod vas da se odvije. Jer naravno, ja nisam pobornik toga da pomračenje uvijek donosi problem. To zapravo nije problem, to je promena. Isto kao i kada Saturn utiče na neke, da kažem, od vas, jednostavno promena kakva god daje nije laka. Ono što je takođe bitno jeste da su linije tu za vas otvorene, a vi koji ne želite da se čujemo i možda ne želite da kontaktirate sa mojim divnim kolegama u Astrocentru, možete da pošaljete SMS na velikim, znači, slovima, pišete red LJ, pa zatim ide crtica, datum, vreme rođenja ako ga imate, mesto, pitanje, i to pošaljete na 1298 i mislim da će i to da vam bude na ekranu, pošto ja više ne znam šta izlazi na ekranu, što ne, ali dobro, snaći ćete se, u to sam sigurna, ja ću to ponoviti još par puta, jer postoje ljudi koji, kažem, jednostavno su stidljivi, ne žele da pozovu, ne žele da komuniciraju sa kolegama iz Astrocentra, za koje stvarno znam da su vrhunski stručnjaci i da su tu. Zamislite, ustanete ujutru nešto nervozni, ne ide vam se na posao, šta sad da uradite? Okrenete moje kolege, oni vam kažu, danas je takav i takav dan, pazite se toga i toga, budite opušteni sa tim i tim i vi odete rasterećeni. Jer ljudi astrologiju generalno tumače pogrešno. Misle da je to striktno predviđanje budućnosti, to mora da bude tako. Ne. Mi smo ovde vodič kroz vaš život. Zašto? Ako zamislimo život kao jedan put i na njemu kamenje, astrolog je tu da vas bukvalno uhvati za ruku i kaže sada ćemo ovo da preskočimo, a ovo ćemo da zaobiđemo, a ovo ćemo morati malo da šutnemo u stranu jer nam smeta. Dakle, i onda život postane jednostavno lakši. Moramo, imamo karmičke lekcije koje naravno nisu lake i kada biste svi bili astrolozi, seli da analizirate svoje prijatelje, svoje komšije, ljude koji su vam bliski, videli biste zašto se sa nekima ne volite, šta je to što neko ima protiv vas, zašto su vam neki draži od drugih, jer postoje ljudi koji se vide bukvalno prvi put u životu i to postane tako nekako blisko, bliže
nego neko koga znate 10-15 godina unazad. Elem, naredni period donosi mnogo toga. Neću vas opterećivati astrološkim pojmovima, jer mnogi od vas i ne razumeju. Oni koji se razumeju, oni već to već, da kažem, i znaju šta vas sve očekuje. Ali ono što je bitno jeste da shvatite da ja i kolege kada dođemo ovde, mi smo tu za vas. Dakle, nekada, moram sad da se hvalim, nekada su samo kraljevi i aristokrate imali svoje astrologi. Ovo jeste, da kažem, negde vi sami znate kako to ide. Kralj treba da donese neku odluku, da li krenuti u neku bitku ili biti, možda je period za primirje, naravno da će da konsultuje svog astrologa koji to sve lepo preračuna. Mislim, ne bih mu bila u koži, jer ne znam kako su bili precizni, mi smo danas jako precizni. I od toga je zavisilo sve. Naravno, to nije bilo, da kažem, dostupno običnom stanovništvu, ali zato, eto ga, 21. vek, svi smo tu, televizija je moćan medij, znači iskoristite priliku, okrenite broj, imamo nekoga, halo. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite, odakle se javljate? Za Novog Beograda. Iz Beograda, jel? Da, iz Beograda. Dobro, ne čujem vas baš najbolje, ali dobro. Pretpostavljam da su ovi gledaoci čuli. Recite mi samo kada ste rođeni. 20. avgusta 71. u 17:30 popodne. Evo, samo trenutak. 20. avgust, koje godine? 71. Koja godina? 71. 71. Da. Dobro. U koliko sati? U 17:30 popodne. Aha. 17:30, je li tako? Da. Pošto vas malo lošije čujem. Dobro, šta vas interesuje? Interesuje me, u zadnjih mesec dana sam promenio 6 poslova. Sve u vezi kamiona, pošto sam kamiondžija. Bukvalno odem na posao, obećavaju kule i gradove. Da, kad dođem tamo, ono kamion nije za upotrebu, nije za javni saobraćaj. To je kamion od 20 tona, neću nekog da ubijem, da sebe ubijem i tako dalje i tako dalje. Da li vidite da li ću naći neku normalnu firmu ili neću? Gledajte ovako, vi bukvalno od danas, verovali ili ne, dakle, ulazite u jedan stabilniji period. Ovde vas sve usmerava, zapravo sudbina vas usmerava na jednu stranu koja očigledno vama nije bliska, a to je da ste trebali nešto svoje da krenete da radite. Jer vi biste kao privatnik mnogo bolje, vi ste prvo jako sposoban čovek, to je jedna stvar, jako ste vredni. I treća stvar, ja sad mislim, ružno je da kažem, ali za koga god ste radili, prosto su vas iskorišćavali, znate. Gledajte ovako, vi sad ulazite u stabilan period, ali šta to znači? To je stabilan period, dakle, pojavit će vam se posao preko nekog, ovde stoji smeđi čovek koji je razveden, mislim, ne znam koliko vam to znači, i nije iz vašeg mesta rođenja. Ne vidim da vam je on do sada obećavao kule i gradove, niti bilo što, on je možda samo pomenuo, e, vidjet ću šta mogu i to je to. Ali šta je bitno? Od sledeće godine, od juna meseca, vi ulazite u period kada se vama pokreće vaš lični posao. Dakle, pregrmite ovo, imali ste mnogo težak period protekli godinu i po dana, da se ne vraćam unazad zadnje 4 godine. Dakle, izdržite još ovo malo. Izdržite zato što, ajde da kažemo, za godinu dana ćete se setiti ovog razgovora i reći, eh, dobro je što sam znao, sad sam opušten. Dakle, vidjet ćete, kreću vam i financije, i posao, i stabilizacija, ali ovde je stalno naglašeno da treba da radite svoje nešto privatno, znate? Eto. A meni su to ceo život pričali, znate? Pa zašto to ne uradite? Znate, onda krenite u to. Vi ste hrabar čovek, mislim, zašto se ne usudite da krenete? Treba im i financije. To će da bude, jer ovde je sve tako namešteno. Znači, bukvalno kao sad, kada navijete pa se sve onako namesti, samo malo više strpljenja, od ovog trenutka vam kreće dobar period, dakle, za posao, smirite se, nemojte gubiti glavu i nemojte se uopšte nervirati, jer gledajte, još samo malo do cilja. Eto, toliko za vas. Hvala vam što ste pozvali. Ja sad pitam, samo da pitam režiju, ja nisam razumela odakle nas je gospodin zvao. Ja to nešto onako, čula sam uzbrujanje.
Izgleda da sam ja malo naglova u poslednje vreme, ali nema veze. Ja mnogo volim da znam odakle me zovete, jer onda imam u glavi to gde se sve gledamo, gde ko nas se sve prati. Naravno, ovom prilikom vas sve pozdravljam, posebno naše verne gledalce. Idemo brzo dalje. Dakle, linije su otvorene. Ono što hoću da kažem još jedan put je. Dakle, uzmite olovku i papir. Upišite sebi negde. O, imamo reklame. Vidimo se posle reklama. Idemo brzo dalje. Dakle, bile su reklame, sada opet ja. Idemo brzo, linije su otvorene. Ja se nadam da će neko ubrzo da pozove. Kao što vidite, nema čekanja, nema gužve, nema ničega. Mi čekamo vas zapravo, odnosno ja čekam vas u međuvremenu. Dakle, možete pozvati, rekla sam vam, moje divne kolege, jako kvalitetne astrologe iz Astrocentra na broj 0906 450 0005 svakog jutra. Od pola osam do dva ujutru, dakle do dva noću, možete da telefonirate, možda završite sve po kući, onda sednete dok ukućani spavaju i okrenete broj. Halo, je li imamo nekoga? Nešto kao da sam čula. U svakom slučaju kažem 0906 450 0005. Halo. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Recite mi, odakle se javljate? Zovem iz Kotora. Htjela sam da pitam samo za ćerku. Može. Dajte mi datum o ćerki. 24.7. Dobro, samo 24.7. Dobro, koja godina? 94. U koliko sati? U 14.20. 14.20. Veliki pozdrav za Kotor. Eto, ja do prošle nedelje sam bila tamo. Sad ćemo da vidimo. Šta vas interesuje za ćerku? Interesuje me zato što muči u zadnje baš jako ljeto. Jeste da je bilo stvarno jako vruće. U zadnje pritisak. Gledajte, da vam kažem nešto. Naglo pada. Znači, nizak pritisak, naglo pada, nedostatak nekog vazduha. Tako da smo ispitali sve moguće solucije i specijaliste i magnetne. Znači, vi ste bili kod doktora, to je najbitnije, jer ja, znate, ja ću da vam kažem šta njoj ovde stoji. Dakle, ja doktor nisam, to samo da razjasnimo. Gledajte ovako. Ovde kod nje generalno, znači, stoji problem vezan, aspektovano je sa pritiskom. Po meni ovde, ono što treba, to je da se pripazi štitna žlezda, hormonalni status je njoj poljuljan, to da znate. I ovde jednostavno joj je period kao neka hormonalna promena da se dešava. S time što ovaj njen mesec ovde u Vodoliji koji ona ima, koji takođe imam i ja, daje problem, da kažem, sa okoštavanjem ovog vratnog dela kičme. Doduše, ona je mlada, ali na to sve mora da se obrati pažnja. Dakle, jeste to ispitivali. Ono što je bitno jeste i malo psihološki, da kažem, ovde bi trebalo ili neko bavljanje sportom ili nešto, jer ona je puna energije i ta energija prosto nema gde da izađe iz nje. Znate, to je suštinski najveći problem. Ovde ta energija se, da kažem, jednostavno napravi se kao, da kažem, jedna energetska lopta koja nema kud i onda je hvata na nervozu. Ali dosta bila nervozna? Pa na ove vrućine i na posao koji radi, nije njene struke fakultetski obrazovana. Slušajte ovako, ja ću da napravim ovde sada jedan iskorak. Jeste bilo jedno pitanje, ali ja moram ovde da vam kažem da njoj ovo jeste vezano upravo za taj deo. Jednostavno, cela ta situacija pravi stres. Hormoni joj polude s vremena na vreme. Šta je važno? Da joj kažete da će uskoro rešiti pitanje posla. To znači, u narednih 3 meseca ja ovde vidim razrešenje po pitanju posla i stabilan posao koji će se njoj sviđati. Dakle, ne da radi nešto, ona je jako sposobna. Dakle, ona je rođena da bude vođa, da vodi. Dakle, stoji joj stabilan posao, neka se smiri, neka se sabere i mora što više ove energije da troši, a za sve ostalo, naravno, morate da konsultujete doktore. Eto, toliko za vas, mi idemo dalje. A da li je za kiropraktičara? Ja, da vam kažem nešto, ograničeni smo s vremenom, imate SMS-a, slobodno pišite ili zovite u call center, pa će vam kolege ili eventualno ja, ako budem stigla, da odgovorimo. Rekli smo još odmah na početku, meni je jako žao što moram ovako nešto da odradim, ali pravila su pravila.
da se poštuju. Dakle, nema da se ljutite, rekla sam vam još na početku, jedno pitanje, jedan odgovor. Ja mogu da dam savet vezan za kiropraktičara. Jednostavno, samo ovakav, idite kod lekara pa se konsultujte. Ja nisam doktor, a inače ne volim da vam kažem iskreno medicinu, a ono što ja ovde mogu da vidim, to je da je ovde problem vezan za upravo to koštavanje i za tu lošu cirkulaciju, da kažem. To je jednostavno ovde problem. I odatle ide sve to, i pritisak i sve ostalo. Inače, ljudi koji inače imaju mesec u vodoliji imaju uvek problem sa niskim pritiskom. U 90% slučajeva imaju problem sa niskim pritiskom upravo zbog toga. Naravno, ljudi koji su rođeni u znaku lava, oni pa imaju tendencije, ne znam, ka visokom meseci. Evo, večera su u lavu i to je direktna opozicija, ako ćemo baš sad stručno da pričamo. I onda naravno da će se osetiti slabije, jer ljudi koji se bave astrologijom, makar ono što ja kažem turistički, prvo kada gledaju šta, gde, kako, koji su odnosi, ali zaborave da na dnevnom nivou imamo mesec koji se pomera. I onda jednostavno, ja ne znam šta nam se ovde dešava, onda jednostavno stvari krenu, da kažem, da se odvijaju na neki tok i onda prosto ljudi gledaju pa se ne snalaze. Zato kažem, ako volite astrologiju, nemojte dirati i zaključivati nešto bez da konsultujete pravog astrologa. A ja pouzdano znam da moje kolege u Astrocentru, koje su i sada dežurne na ovom broju 0906-450-005, će sve da vam objasne, onako do detalja, da nikoga ne hvata panika. Znate šta, ja imam mnogo prijateljica koje vole da se bave astrologijom, pa onda umisle da su astrolozi i onda izvuku neke 10. zaključke, kao i to kada čitate iz novina, znate. Onda kao vidi, ovo ništa ni istina. Ne možete se oslanjati. Astrologija nije natalna karta u novinama. To je u globalu. Kao što je svim blizancima loš period i svim strelčevima i svim ribama i svim devicama. A vi ćete u okviru toga videti kako je nekim ljudima baš dobro u ovom periodu. Zašto? Pa zato što su svi rođeni u različito vreme i nemojte se nikada porediti. Jednostavno morate shvatiti da je čovek jedna energija. Mi smo svi satkani od raznih energija, to su te planete zapravo, jer to je taj uticaj koji nastaje prilikom rođenja, odnosno još dok se stvaramo, su uticaji prisutni. I nismo slučajni ovako kakvi smo i naši problemi koji nam dolaze u život nisu slučajno baš takvi. Neke smo izabrali same, neki su se jednostavno sudbinski tu stvorili, ali ja sam ovde večeras da to razrešimo. A za vas koji ne stignete, dakle, velikim slovima, red, l, j, znači i l i j moraju da budu veliki, pa razmak, datum, vreme, mesto i pitanje. Ako nešto ne znate od ovih parametara, ja ne pravim problem. Dakle, samo je pitanje važno i datum, makar da mi napišete i da mi pošaljete na 1298. Naravno, ja ću vam odgovoriti najbrže što mogu. Možete odmah da pišete, jer čim bude završena emisija, ja ću sesti i početi da odgovaram na vaše pitanja. Dakle, velikim slovima red LJ, to je spojeno, red LJ veliko, pa razmak, i onda napišete datum, ako znate vreme, ako, mislim, mesto sigurno znate, mesto rođenja, i 1298. Halo? Halo? Sada. Halo, dobroveče. Dobroveče, odakle se javljate? Iz Novog Sada. O, pozdrav za Novi Sad. Recite mi datum. Gordana, 17.10. 17.10, jel? Da, 1954. U koliko sati? U 23.30 u Novom Sadu. Aha. 23.30, dobro. Da. Šta vas interesuje? Sve pitanje, brat, je danas došao sa nekom za mene onako i dobrom i lošom vešću. Ja živim u stanu 60 kvadrata, sad bi bratanici trebao taj veći stan, a ja da idem u njen manji stan. Aha. Sad, da li je to, mislim, s jedne strane mi to odgovara, sa druge strane sam malo u šoku. Gledajte, sad ću da vam kažem, vi ste u šoku zato što generalno niste baš osoba koja voli neka tumbanja, znate. E, sada ja moram da pitam, da li je taj stan negde u blizini neke vode?
Jeste, jeste. Tu je na Keju kod Dunava. Jer vama ovde je prikazana manja stambena jedinica ili starija stambena jedinica, znači neki, da kažem, stan u starijoj zgradi. Prikazano je u blizini škole. Sad mislim, ovo mogu da budu i, ne znam, kozmetički saloni, ne znam šta sve, cvećare, na primer. I blizina vode. Dakle, ako to zadovoljava ovo što je kod vas ovde u karti, vi ste opušteni i uživat ćete. To da znate. Dakle, nemojte uopšte da se traumirate, vama će ovo odgovarati, mnogo je lepo prikazano. Kažem, to je vama, da kažemo, sudbinski prikazano, ali voda mora da vam bude u blizini, inače se osjećate kao riba na suvom. Ne, ne, jeste, jedan i drugi stan su blizu vode, samo je ovaj još malo bliže vodi. To što je bliže vodi vama više odgovara. Da, ispod ovaj blizini i škola, a odmah stan gleda u vrtići. E, pa to je to. Škola, dakle, obdanište, neka cvećara ili kozmetički salon. Sad, naravno, astrosimbolika je jako širok pojam. Možemo da obuhvatimo bukvalno sve, ali to je nešto što je ovde baš naglašeno. I tu je čak prikazana ili neka crkva ili neki verski objekat, nešto u tom smislu, će se naći negde, možda će to čak i da naprave u budućem vremenu ako ne postoji. Dakle, ovo je vama ovde sudbinski, da kažem, prikazano. Čujem ja zvona crkve, tu su blizu zvona crkve. Eto, to je to. Dakle, nemojte se ništa sekirati. Vidim da ne volite mnogo tumbanja. Ovo neće biti nikakva šteta. Bićete čak nekako i opušteniji, sigurnije ćete se osjećati tamo. Daj Bože. Eto, živi bili pa videli. Toliko za vas, idemo dalje. Jednostavno kažem, ono što nam je suđeno, suđeno. Da vidimo ko nas dalje gleda. Idemo brzo. Dakle, imali smo Beograd, imali smo Crnu Goru, ako se ne varam, Kotor, prelep grad. Ove, ne zato što sam bila tamo do pre neki dan, nego jednostavno je stvarno tako. Imali smo Novi Sad. I sada da vidimo ko će da bude sledeći. Idemo brzo dalje. Dakle, call center 09-06-45-0005. Dobro veče. Da, dobro veče, izvolite. Poštovanje, interesuje me za sina. Samo mi recite odakle se javljate. Kod Banja Luke. O, pozdrav za Banja Luku, laktaše i okolinu. Za sina me interesuje, sad je trenutno u Austriji, ima papire preko Hrvatske, da li će ostati u Austriji živjeti. Ajde, sad ćemo da vidimo. Recite mi meni njegov datu. 22.3.2002. Aha. 10.40 ujutro. U koliko? 10.40, dobro. E, sad ćemo da vidimo. Dobro, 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 ljubi ga mama. Ovde se vidi da vas mnogo voli, to sam morala da vam kažem. Gledajte, njemu je suđeno da živi u inostranstvu i po meni. Dakle, šta je pitanje vezano za papire, jel? Da, da li će ostati tamo ili će se vratiti za Bosnu? Pa da vam kažem nešto. Po meni on sad može i da šeta, da se vraća, ali njemu je život u inostranstvu ovde suđen. Znate? Da. Jednostavno mu je suđeno da živi tamo. Sad, gde god da se bude rešio njemu, inače Austrija jako odgovara, znate? Da, trenutno je sad tamo. Jako će mu odgovarati. Njemu je ovde prikazano da je to... On se tamo osjeća kao da je kući. Možda još uvek se nije opustio, ne znam kada rekao ste da je otišao, ali ovde ja ne vidim stvarno... Prije godinu dana je otišao. Eto, to. Pa šta kaže, ali mu se sviđa tamo, jel da? Gledajte ovako, ja ovde ne vidim vraćanja. On može da dođe na neki, da vas obiđe, da vas vidi, pošto vidim da je jako vezan za vas. To je naravno, da, da. Ali ovde ja njemu ne vidim život u Bosni, njemu stoji život u inostranstvu, dakle, bar duži jedan životni period. Gledajte, imaće na 7 godina promene, pa će možda posle 7 godina rešiti da malo možda dođe do Bosne, međutim, opet će se vraćati, jer jednostavno mu je tako prikazano. Znate, stoji mu ovde život u inostranstvu i to je to. Nemojte se sekirati, bit će mu dobro. Ostaće, ostaće tamo. Ostaće. Aha, recite mi sad papire, treba produžiti sad u januaru. Gledajte, ja ovde vidim da je već od decembra jako dobar period. Nemojte baš da čeka januar, neka krene ranije. Neka krene ranije da uhvati ovaj dobar talas.
Nemojte se sekirati, ovo će biti dobro. Da, da, taj čovjek što radi kod njega, on mu je sredio, mislim, preko Hrvatske, samo mi interesuje da li će ostati. To ostaće, ostaće, rekla sam. Znači, njemu je suđeno da živi u inostranstvu. Eto. Aha. Ništa se ne sekirajte, eto, idemo brzo dalje. Dakle, za sva dopunska neka pitanja, kažem kolegi iz call centra 09064500005 ili pišete meni velikim slovima, dakle velikim slovima, red L, J i L i J moraju da budu veliki, da bi prepoznali da je to za mene, dakle red L, J, pa razmak, pa onda ukucate datum, ako znate vreme, mesto rođenja i naravno pitanje i to pošaljete na 1298. Ja ću vam odgovarati još odmah, da kažem i nakon emisije. Uopšte nije problem, dakle iskoristite to što sam ja ovde. Mislim, nisam ja tek tako došla, jer suština jeste u tome da se ovo sada nastaju velike energetske promene, jer kao što rekoh malo pre gledateljki, mi smo ljudi satkani od energije. Dakle, energija je ono što nas pokreće, ono što nam daje snagu, ono što nas negde kada nemamo energije, kada klonemo, kada smo tako nekako, pa nas kao šta je ovo sa mnom? Pa fali ti energija. A zašto? E, to ćemo znati kada mi date datum ili napišete poruku. Dakle, velikim slovima red, l, j, sve spojeno i onda razmak, pa onda datum, vreme, mesto, obavezno naravno pitanje. Ako imate da pitate za nekoga, ukucate, da kažem, i taj datum, kažete hoću uporedno sa tom i tom osobom, možda vam je to ljubavnik, možda vam je to neki komšija s kojim se ne slažete, pa da vidite kako da sredite to ili kako da mu doskočite, jer, Bože moj, znate kako astrologija se ne bavi samo miroljubivim stvarima. Mi vidimo i gde spava vaš neprijatelj i šta mu je bolna tačka. Sad ja moram da kažem i te možda malo nepopularne stvari, ali znate kako, mislim, recimo imamo komšije protiv komšije ili komšinicu koju stalno iritira njena prijateljica koja živi tu. Kada mi da datum, ja ću kažem, vidi, reći joj za muža ove što je tako, tako i tako i kaže, ju, ja joj rekla, ona više ništa ne pominje. To je suština. Da imate miran život. Imamo nekoga dalje. Halo? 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 Dobroveče? U emisiji ste? Halo? Šta nam se dešava? Halo? Ljilja ovde? Režio? Halo? Ja ništa ne čujem ovde. Halo? Samo recite halo. Šta ćemo sad? Režio, možete vi da intervenišete nekako? Da, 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 neko se javio i nije ni svestan da je već uključen. Ja ću reći halo i još jednom ako treba. Nije što pukla veza, pa naravno. Dakle, gledajte, čim okrenete broj, vi ste praktično tu. Molim vas, budite samo koncentrisani, jer za to vreme dok vi možda i ne znate da ste uključeni, neko će jednostavno čekati možda umesto vas. Znate, onda se oduzima vreme, prostor i sve ostalo. Idemo brzo dalje, linije su otvorene. Dakle, koliko je to nama sati? 7:40 PM, odnosno 19:40. Moramo da požurimo malo. Ajmo, aktivirajte se, dakle, red velikim slovima. Halo, čujem. Dobroveče, izvolite. Izvolite, Ljilja ovde, recite mi datum. Da? Jel se čujemo? Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite, recite mi datum i odakle zovete. Pa htela bi da dam datum rođenja. A samo mi recite odakle se javljate. Halo? Da, da, čujem vas. Ali me čujete? Samo, da, čujem vas. Recite mi odakle se javljate. 17.6.54. u 6.10. Samo polako, gospođo, gospođo, polako, malo, pa ja nisam robot. Znači, 17.6. koje godine? Javljam se iz Beograda. Dobro. Samo mi recite koje godine ste rođeni. Zašto se ovako loše čujemo? Halo?
Pa ne znam šta je to. Recite mi godinu kada ste rođeni. Da, čujem vas. Morate me slušati na slušalicu. Dakle, koje godine ste rođeni? Ja o ne mogu. A recite mi šta ne možete? Halo. Pa ja vas čujem. Jel čujete vi mene? Ne, vi verovatno gledate televizor. Jel gledate televizor umesto mene? Morate da pričate na slušalicu. Dakle, pustite televizor, pričamo na slušalicu. Halo, jeste tu? Pukla veza. Dakle, to za sve ostale, dakle, molim vas, kada komuniciramo. Pričate na slušalicu, zato što signal na televiziji može da kasni po 20 sekundi. Mislim, ja to godinama pričam i pojma, nemam zašto je to u tehnici tako, ali šta se desi? Kada ste blizu televizora i gledate, onda nam pucaju veze. Nešto, tehnika to ne podržava, šta kažem. Već 20 godina sam na televiziji, ali nikad neću zapamtiti. U svakom slučaju, kada telefonirate ili idete u drugu sobu, pa lepo pričate, ili utišate televizor, da se ne čujemo, da jednostavno i koncentrišete se na slušalicu, jer sam ja u telefonu, jesam je na televiziji, ali pričam s vama preko telefona. Dakle, sada idemo brzo dalje, jako mi je žao. Dakle, gospođa 17.6. neka se javi ponovo, zvala iz Beograda. Idemo brzo. Idemo na reklame i vidimo se kasnije. Dobro večer još jednom. Dakle, za vas koji možda ne znate, ja sam Ljiljana Smiljanić. Mislim da takvi skoro da ne postoje. S obzirom koliko godina se ja bavim već ovde javno na televiziji astrologijom, ali ono što je bitno jeste da imamo još uvek vremena da okrenete broj, ali ako se ipak predomislite za neku drugu varijantu, velikim slovima, red LJ, dakle sve mora bude veliko, razmak, datum, vreme, mesto i pitanje na 1298 i naravno imate i kolege. Recite mi samo, ali imamo nekoga? Imamo. Halo. Halo. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Ovako, datum 14.1.1991. 14. januar 1991. jel? Da. Je li to vaš datum? Da, da. Dobro. U koliko sati ste rođeni? 21.15. 21.15. A recite mi, odakle se javljate? Iz Novog Sada. O, znači gledani smo u Novom Sadu. Sad mi recite samo šta vas interesuje. Posao. Posao. Čime se bavite trenutno? Pa radim. Gledajte ovako. U kom smislu posao? Ono ovde što vidim tu nema nekih, da kažem, što se tiče samog posla, nema nestabilnosti. Ono što se meni ovde ne sviđa, s čime ćete imati problem, je okolina. Radna okolina, dakle, svakodnevica na poslu, može se desiti da vam nešto kasni, da vam neko nešto čak i podmeće, znate, u tom smislu. Ne znam šta konkretno vas zanima. Pa promene posla. Eto. Sad, kad pričamo o promeni posla, moj savjet je, recite mi, jeste pokrenuli već za promenu? Da. Zato što ovde imate od 21. novembra pa nadalje mesec dana period za promenu posla. Ako ste već to pokrenuli, onda ćete menjati posao u tom periodu. Ako niste, onda će vam dolaziti, ovde je prikazana kao mlađa ženska osoba, tamnije kose koja će vam predložiti neki posao i vi ćete to krenuti da radite. Znate, ja sad moram samo jednu stvar da vam kažem koja mi sve vreme ovde uleće, a to je da je vama sudbinski da radite dva posla u isto vreme. Znate? Zato sam i pitala čime se bavite. Jer imaćete, da kažem, dve karijere. Znate? Da, da. Eto, to bi bilo to što se tiče ovog posla za vas. Eto, prijatno, idemo brzo dalje. Nekako uspevam da ispoštujem ono što pravilo. Jedan poziv, jedno pitanje, ja to malo proširim. Šta ću? Ne mogu da kažem ne, ali... Dakle, vi koji ne stignete, velikim slovima red, velikim slovima red, LJ, razmak, datum, vreme, mesto, pitanje i to sve pošaljete na 1298. Naravno, kolege u Astrocentru od 7:30 ujutru do 2 ujutru, ja znam pouzdano da oni nekad možda ostanu i malo duže, na 09-06-45-0005. Verujte mi, to su jako
kvalitetni astrolozi, da ne kažem vrhunski, koji samo jednostavno ne žele da se slikaju, ne žele pred kamere, njima je to, pa čak neki i dođu, nije baš ni da svi ne žele. Neki reši pa se ponekad i pojave ovde. Jel imamo nekoga? Halo? Če? Dobro veče, izvolite. Ja sam Maja, zovem iz Zemuna. Ja bih da pitam u vezi odnosa sebe i svog partnera. Aha, ovako. Uporedan odnos, dobro. Dajte mi vaš datum. Moj datum je 28.10.1990. Samo trenutak. 1990. U koliko sati ste rođeni? 11 sati ujutru, Beograd. Znači baš 0-0, dobro. Yes. Samo da vidimo šta se tu dešava kod vas. Dobro, dobro, imamo jednu vrlo brzu osobu. Dajte mi njegov datum. 21.7.64. Znam da je devica u podznaku. Mm-hmm. Ne znam vreme. Dobro, šta vas interesuje vezano za njega? Pa, mislim, da li ćemo opstati ili nećemo i da li će biti neko... Velika, gledajte ovako, ovde je magnetizam, ovo nije ni fizička privlačnost, ovo je ovako magnet, znači magnet među vama. E sad, ovo je jako dobra kombinacija, imate jedan samo period sledeće godine, ovaj proleće će biti problematično i uopšte i leto, zato što ćete vi biti nervozni, on to neće moći da podnese zato što i njemu ide nervoza. Inače, kada to prevaziđete, vi više problema nemate, to da znate. S time što morate da shvatite da on nekada vama deluje čak neozbiljnije nego što zaista jeste, znate. Ovde evidentno postoje emocije i emocije i naklonosti i sve, samo što moram da kažem da on malo nesiguran u sebe. Pretpostavljam da je to možda i zbog razlike u godinama. Inače, po meni ovako, ovo je stvarno dobra kombinacija. Eto. Dobro, hvala vam puno. Eto, nema na čemu, prijatno. Te dok ja da pitam nešto, onda sam se setila. Ne može. Jedno pitanje, jedan poziv. Limitirani smo. Ima vas, hvala Bogu, dosta koji želite da jednostavno razrešite. Zašto hvala Bogu? Pa nema ništa gore nego čovjek kada sedi sam u depresiji, nije mu ni do čega, ne može da priča s prijateljima. Naravno, znate kako prijatelji znaju da održe predavanje. Kao, ja to nikad ne bih. Jao, nemoj to da uradiš, uradi ovo. A vi prosto ne znate kako da reagujete. Astrolog. Ja to stalno pričam, ja sam vam bolji prijatelj od bilo kojeg dobrog prijatelja kojeg imate. Ja jednostavno radim u vašem interesu. Znači, meni je cilj da vi budete srećni i zadovoljni, ali na način na koji vi to možete. Recimo, evo ova devojka, ona može da se popne na Mount Everest, ali da je naišla na partnera koji ne može to, njeni prijatelji bi rekao, ma daj, kao šta će ti on, a ona ga voli. Srećom ima dobrog partnera koji može da isprati. Tako da, to je bitno, da vam neko pomogne da rešite problem na vaš način, a ne na svoj. Znate, nismo svi isti. Neko će reći, nervozan sam, idem da trčim. Neko će kaže, nervozan sam, idem da jedem. I kako će taj koji trči da razume vas što vi volite da jedete kad ste nervozni? I obrnuto, kao, vidi ova budala ide da trči. E, astrolog je tu da vidi šta vama odgovara, na koji način, kako da pristupite problemu, muž se možda zatvorio, deca su nervozna, para se nema. Zato postoji call center koji radi do 2 ujutru. Nije to slučajno. Znate, čovjek kada ne može da zaspi noću, počinju razne stvari da mu se vrte po glavi. Setite se od pre 30 godina šta je bilo. Sve može da se vidi. Astrologija je kao jednostavno priča, kao film koji je tu pred vama, ide lagano. Samo je pitanje koji vas period vašeg života zanima. Zašto vas svekrva nikad nije volela? Zašto ne možete da se razumete sa detetom? Jednostavno, odgovori, sve tu. Samo trebate da dođete do njih, a kažem, postoji SMS, red L je velikim slovima, razmak, datum, vreme, mesto, pitanje 1298. I naravno, kolege koje, kažem, rade od 7.30 ujutru do 2 ujutru, možete da ih nazovete, ja pouzdano znam da neki vole malo da odsede duže. Dakle, 0906-45-0005. Pazite, okreneš broj, daš datum i kažeš šta te muči. Bez ikakvih
ikakvog stida, ikakvog razmišljanja još šta će da kaže. Znate kako, vi kada ispričate svom prijatelju nešto što vas muči, odnosno svoju neku tajnu, on postaje vaš gospodar. I vi ne znate sad da li će on sutra. Možda prestanete da budete tako dobri prijatelji. Vidite u kakvom vremenu živimo. Možda će sutra da se okreni i da priča nešto upravo to što ste mu rekli u poverenju. Kod nas to ne postoji. Dakle, približavamo se kraju. Upišite brojeve telefona, dakle 0906 450 005. Nemojte biti sami u svom problemu, postojimo i mi. I velikim slovima red LJ, razmak, datum, vreme, mesto, 1298 SMS za mene. Ja vas pozdravljam, vidimo se nekom sledećom prilikom. Prijatno i doviđenja. Red TV predstavlja Astrocentar.